Di ona kecelja, bijela? Di si što? Što si smutio? Što? Ništa, malo išao do Milke. E, si išao? Nego šta sam. Di ona kecelja, bijela? Pitam te, di je? Tu je. Di? Evo. Ti voliš tako zamanut meni stvari? Meni ljudi poslali meni, ne tebi. Još napisali fora čestitku od Aleksandrinih baba. Baš dobro, ja i Stevo Karapanča. Aha, pa što ne pisao? Zato što se moramo vidjeti ja i Stevo Karapanča. I ovo slovo? Ma neka slovo, bolj me prika. Za slovo. Bitni smo ja i Stevo Karapanča. Pa cigan malo pravim, čim sam tebe doveo maloga cigojnera. Vidi ga. Gamferić, moj mali. Jo, mangulica mlada mušala. Bio do Milke da se ne iznenadiš. Zagrlio se s Milkom, malo ju rastego za obraze. A vidiš. Vidiš. Možda nam pusti gajbu. A? Ma znaš da je moj Milka naša. Kamo ćeš ti sad? Da se kupa. Ma nemoj se sad kupat, kupat ćemo se prije mišu. Ne, praksno. Ajde da lemurijadu bacimo 10 minuta i idemo. Ajde. Hoću da dođeš da zalemuriramo 10 minuta malo. Ajde. Ajde malo da se mazimo 10 minuta i idemo se tuširati. Ne više ne uvecim u njih zauzeti. A nema veze. Piške mi se, kupa mi se. Kaki ti se? Sve mi se, sam mi se ne radi to. To mi se ne radi. A baš sam mislio na to, nisam majke ne mislio. Što si išao do Milke? Ajde, Burčina, dođi, moram ti nešto reći. Znaš zašto te zovem da ti moram nešto reći? Što si išao? Ne mogu ti reći ovako. Ne, ne. Znam ja zašto ti meni zoveš. Čim imaš svoje nagone, boli se. Ne zovem te, kunem ti se radi toga, si normalno. Milka čaluda, nema. A neću ni sada doći, neću. Doći, moram ti nešto reći. Evo čaludi. Vidite šta on ti, šta si ti pripremila tu zavisu za večeras? Da, ali imam sako. Sad sam ga našla, nisam ni znala da ga imam. Ja ne znam što imam od stvari. Izgušala sam. Dođi da ti kažem. Štika nisam ostavila. Džabu na lemurčine. Odmah.